Ima bar 5 puta više nagrada nego godina, a matematiku zna mnogo bolje nego svi njegovi vršnjaci i ogromna većina daleko starijih zajedno. Zlatna medalja u Argentini, iz koje se vraća u sredu, potvrdila je da je Teodor von Burg najbolji mladi matematičar na svetu. Njegov uspeh uopšte nije iznenadio one koji su mu najbliži. Komično je to što, recimo, ja sada pravim spisak u glavi svih univerzitetskih profesora kojima sam dužna da mailom javim o Teodorovom uspehu. Njih je preko 20 i nijedan od njih nije Srbije. To je na neki način takođe dobro, jer ja, koja sad treba da napravim žurku na kojoj treba da okupim sve koji su nas podržavali, taj će broj biti mali, pa će to biti vrlo jeftino za mene. Ali kad pogledate, u suštini je tragično za Srbiju. Jer podrazumeva se da takva deca nisu motivisana da se vrate. Ja prosto ne mogu da zamislim da će se nešto tako drastično promeniti u našoj zemlji, da će Teodor poželjeti da se vrati. Vanprosečan talenat zahtevao je i jedinstven pristup, za koji mnogi nisu imali ni dovoljno znanja, ni razumevanja, ali ni dovoljno želje. Napredovao je zahvaljujući radu sa profesorom matematičkog fakulteta, vežbao je prethodne 4,5 godine. Pre svega se razumemo, to je promenilo moj život. Od tog momenta kad sam počeo da radim sa Teodorom, to je postalo vrlo, vrlo važna stvar u mome životu. Bilo je tu puno posla, trebalo je Teodora i naučiti svu matematiku koja je nužna za rešavanje, za uspešan nastup na Međunarodnoj matematičkoj olimpijadi, ali trebalo je i naučiti kako da se nosi sa teškim zadacima. Teodor von Burg u matematičku gimnaziju je krenuo od 7. razreda osnovne škole kao učenik oglednog odeljenja. Ove godine je maturirao kao đak generacije. Još kao osnovac takmičio se sa srednjoškolcima i nizao medalje. Na matematičku olimpijadu u Argentinu otišao je kao deo šestočlane ekipe za čije avionske karte je novac jedva obezbeđen, i to zahvaljujući donatorima. Mi smo kao gimnazija ponosni što je on bio naš učenik. Da, naš doprinos je postoji sigurno, ali je zanemarljiv u odnosu na njegov talenat i rad. Ja Teodora poznajem 15. godine, još kad je bio sasvim mali, i tada se već videlo njegov izuzetan talenat, ali nije samo to u pitanju, jedan ogroman sistematski rad. Za njega nije teško da svakodnevno po 4-5 sati posle škole radi matematiku, jer to voli, uživa u tome, i to je onda dalo taj rezultat. Najbolji mladi matematičar na svetu upisao je matematiku na Oksfordskom univerzitetu. Njegovi, sada već bivši profesori, kao i stručna javnost, nadaju se da će njegova veza sa Srbijom opstati makar u saradnji na zajedničkim matematičkim projektima.